danas snimamo novi video sa mojom drugarinom Kašmijem. Igrat ćemo na jednu Rivals. Evo, javi se u Kašmiju. Igramo jednu arenu. Imamo sve, u privatnom serveru imamo sve puške, ali ja imam skoro sve. Da, znate. Jer ja onako ne igram toliko Rivals. Ne, nisam stigao da ga uzmem. Čekaj. Možda nas reportaju na YouTube. I ja ga vodim jedan. Malo sam ga ubio. Ne! Zašto ne radi? Kako nisam ga... Ubija sam ga. Ako želite da igrate sa mnom 1 na 1 i sa mojim drugarom, možete se javiti. Možete me dodati. Jao, pobedio me. Ali, sad ću ja da ga pobedim. Vidite sada. Uzet ću to i to. Jao. Ne. Jao, pobedio me. Možda će mi pobediti, ali nema veze. Dodajte nas. Šta? Autoshot? Ne. Čio si mi da? Nema veze, ovo. Knife. 4 dagera. Da. Nema već. Kakav snaj. Padao sam ti pukao. Jao, ne. Ovo je sve zlo. Zašto biraš puške? Ona... Jana! Ne. I pobjeda! Yeah! Koliko nam da se igram? Idemo opet. Čekaj, ajde jedan sa ovom lipom. Ne. Da se kaže još sa mnom. Ne. Ne.
Ajme, Vito, Hrsuko. Vito. Mene go. Ja na jedan igram možda s ovim likom. Odraću ga. Idemo jedan na jedan. Sad ću da ga delim. Ja ću te gledam. Ja igram na Dox. Dok si još ovo Če, morat ću zaključiti na autofut. Jer, od drugi pobjeli. da. Uzet ću pištolčić. Knife. Medkit. Jao! 70 level. Auto šutimo. Koji ti imaš? Mogu da izgubim od nuba. Mislim, on je Englez. Pa im dođe se bori. Ove! Reši nuba. Če vidimo da li ću da ga pobedim u svemiru. Ali ako padnem u vodu onda... Pobjede. Idemo, pada dole kao kruška. Kao jabuka da. Kao kruška be. Ili jabuka. Dvojte potrati ili to? Nemam pojma. Ja nisam se vidio da... Gdje treba ići to? Kakav nub. Hoćeš ja i ti protiv njega? Čujemo. Ti se čuješ koliko mnogo čopa? Kako? Ali to šup. A ja sam otišao za zid. Što najgore. Može. Ne može se od zida me pukne. Ne, ja sam tako išao na vratu na rodu. Šta, kako? Ne moram pucati u zid i u mene. Da. Šta? Ali poslije ja i ti na njega. Da. Čemu? Ali nije nikako mogao. Jeste vidjeli ljudi? Da li je ovo pravedno? Daj me jedno mogu gledati. Mogu se gledati. Ja se za toliko naučio da... Daj me jednu vazduhu. Ko je bolje u ribati? Ti je upadno. Ja. Znam ko je već bolji. No, ti si bolji, Mihajlo. Da. Za malo da poguš. Ko te hilaš, be? Sa toliko kjelka. Neće padne nikad. Aj ti da pobedi. Ili ja ili on. Kako? Namjerno je čekao. E pa onda samo ja i ti će igramo protiv njega jer izgleda kao da je on bolji. Nije bolji nego Bronz. Ali ja mislim da si ti bolji nego on zato što možda imaš kako. Pa i ti imaš 10. Imaš 10.
ti na njega. Rematch, čekaj. Ti nemoj da poplaći. Sad ću. On ne odgovara, tako da ću ga blogom da... I koristi brakovi u moj server, neću da mu dam da koristi brakovi. Koristi hakovi, nije mogu nikako da me kila iza zid. Zanimljivo mi je Rox. Ja nisam mogu da verujem kad sam vidio da me ubije. Jer ono iza zid sam bio. A i prvo, imao je manji health od mene. Ja, Vuki. Kaj ne mislim? Ej! Nešto ti smrducka ima. A ne! Čekaj da isključujem autošut. Mnogo je teže bez autošuta. Ja sam te pogledao Viktora. Ti će me ne utakuš. Ja nisam ni znao kako sam te ubio sa noža. Ja nisam te ni vidio. Ne, nisam. Samo lep dan. Haha, ljudi, ja ga razbijam. Bolje sedi na tvoje mjesto. Aha. Ne, Boris Pro je ušao. Boris Pro! To je na neko... Sad će ga čukati. Neki Boris... Ljudi, kad neko pobedi, gasim video. Kako ćemo, ne mora da znači. Možeš i ti da me pobediš. Dečko, ti si 10 puta bolje od mene. Pa? Šta? Ti si me kroz zid? Ne. Ti malo rukice. Ma da. Da be? Autošuter. Što? Ne, rematch. Pobedili su? Rematch, da. Rematch. Ljudi, vidimo se.